Ideja danas je da se upoznamo sa rasom pasa Lagoto Romagnolo. Sa nama je Petar Švabić, uzgajivač. Pre svega da pitam, koliko dugo se bavite uzgojom ove rase? Pa, dobar dan. Uzgojom ove rase se bavim nekih 6-7 godina, ne duže. Uzgajivačnicu registrovanu imam zadnje 4 godine. I pre njih sam gajio neke druge lovačke rase pasa i ticam nekih okolnosti je došlo do Lagoto Romagnolo. Sada su jedini u dvorištu. Da li to znači da se rodila upravo ljubav prema ovoj specifičnoj rasi i da ste zbog nekih njihovih posebnih karakteristika odabrali da se bavite isključivo njima? Pa u početku sam ih iskreno kupio mužijaka da bih probao da tražim tartufe. A onda sam video da za razliku od drugih rasa pasa se apsolutno ne linjaju i njihov temperament je specifičan, da su pogodni za druženje 24 sata i da žive u kući, da se voze u kolima non stop i kada pokisnu nemaju baš nikakav miris u kolima i nekako sam se opredelio da pa sam kupio posle još jednu ženku i tako da je to došlo do ove neke situacije gde su jedini u odgoju u odgajivačnici. Ovi psi vode poreklo iz Italije. Njihova narav je specifična, po čemu? Vode poreklo iz Italije, na nekim slikama još iz 14. veka gde se pojavljaju Lagoto Romagnolo. Služili su za lov barskih ptica na severu Italije. Pa kada su te močvarni predeli zasušeni, ne znam, onim razvodnjavanjem šta već, prestala im je upotrebna vrednost. Ostali su u nekim sporadičnim primjercima da se gaje do pre nekih 50 godina kada su počeli da ih obučavaju za traženje tartufa. Njihova genetika je dobra što su to psi cunjavci, u principu psi za vodu. Ne odlaze daleko od vlasnika, imaju izuzetno čulo mirisa i njihova anatomija im dozvoljava da cele godine mogu da traže. Izuzetno su zdrava rasa. Imaju par nekih genetskih bolesti koje se provlače kroz njihovu pasminu, ali ništa strašno. Zimi, leti, vole vodu, ulaze na minus 10, minus 15, ulaze u vodu, pokisnu, nikakav problem jer im je uvek koža suva. Krzno se nakvasi, ali se brzo osuši, koža je uvek suva. Zaštićeni su tim svojim krznom i od čička i od granje i svega toga, tako da su baš sposobni. I atletski građeni psi koji mogu 24 sata da budu pretresi. Ono zašto su oni posebno dobri, što su u poslednje vreme pokazali kao tačno jeste za život sa porodicom, zbog svoje izuzetno pitome naravi i zbog velike ljubavi prema ljudskoj porodici. To je po meni njihova najbolja karakteristika, što njihov temperament je da bukvalno nikakve agresivnosti ne bi smeli da pokazuju. To može, normalno je da pas laje. Ja bi se uplašio kada bi pas počeo da mjauči. Ali sa decom, sa bebama, neverovatno dobri. Meni, na primer, majka od ovih štenića spava kući sa bebcem koji ima mjesec i po dana. Ja što sam primetio, većinu pasa prodajem van Srbije i uglavnom kupuju ljudi ili za izložbe, ali 90% ljudi je koji imaju malu decu ili čekaju bebu. Njihova dlaka je antialergijska. Dete u društvu sa psom motoriku mnogo bolje razvija, ali nije baš nebitno koja je rasa pasa. Da li su to maltezeri koji su po prirodi prgavi, agresivni, koji non stop trče, non stop, ili neki baš veliki pas koji nije svestan svoje snage, pa slučajno može da povredi dete. Ovi psi su neke te srednje građe i što sam ja primetio da su u kući totalno povučeni, sklone se u stranu, kada hoće da se maze dođu na 2-5 minuta i to je to, a kada izađu napolje su hiperaktivni. To je neka odlika što znači u kući neće smetati porodici, neće praviti probleme, a i izuzetno su čisti. Za 2 do 5 dana se nauče bukvalno da u kući ne prave štetu nikako što se tiče nužde. U stanju se trpe po 5-10-15 sati kada su odrasli da izađu napolje da obave svoje fiziološke potrebe. U boksu, na primjer, ima jednog mužjaka koji je 7 i po, skoro 8 godina, još nikad mu nisam očistio boksa.
On sedi, čeka, kad ga pustim, izađe u dvorište, u najudaljeniji deo dvorišta, obavi nuždu i vrati se unutra. Tako da imaju to nešto, da kažem, urođeno da budu čisti, da im bude čisto okruženje gde žive. To je možda jedan od razloga zašto ova rasa pasa doživljava popularnost sve veću u poslednje vreme. Međutim, koliko u gradskim uslovima oni gube na svojoj prirodi, koja je priroda tragača i priroda radnog psa? Svaki pas, ja sam ubeđen da nije srećan da živi u kući. Znači, ubeđen sam. Opet, maltezer u stanu, on može da trče i da napravi 100 km u stanu. Oni ne mogu da trče u stanu i da napravi 100 km. Uvek gledam ta porodica koliko je aktivna, koja kupuje štene. Meni nije drago da pas završi u nekoj porodici gdje će da provede 25 sati u stanu. Ili će neko da izvede pola sata u šetnju. To nije šetnja. Pas mora da bude aktivan, da porodice koje idu vikendom na planinarenje, u šetnju, bilo gde, to je okej. Znači, u gradovima, u Beogradu, na primjer, provedu ceo dan, jutri izađu u šetnju, podne i veče, to nije baš... To za njih i nije baš najsrećnije rešenje, bo gde bi možda bilo idealno porodica koja ima kuću i dvorište, s tim što vlasnici lepih vrtova mora da znaju da se ovi psi skloni kopanju. To prekopaju dvorište, ne postoji biljka koju neće da iskopaju. Vremenom se smire, naravno, ali to traje 2 godine dok ne sazrele. Mogu u stanu da žive, mnogo ljudi kupuju u stanu, ali... Neki procenat ljudi kupi psa pa se pokaje jer vidi da to nije ipak za njih i pošteno je da ga ili poklone nekome, prodaju nekome ko ima vremena da brine. Ali veliki broj ljudi promeni svoje navike i ta šetnja od 15 minuta jutri se produži na sat i po dva, ustaju ranije. Nekako svojom ljubavi vrate to što mi uložimo u njih, to neko svoje vreme i korisno je da prošetamo. Jutri veče po 2 sata bar. Psi su svakako dobri za i fizičko i mentalno zdravlje čoveka. Što se tiče vaspitanja... Nikad nije dosadno u kući sa njima. Mi, na primjer, Šapa, kada ima štence, pa je sad u svom prostoru u kotilici, sve to je nekih 2 meseca, svi idemo po kući i tražimo. Ulaziš sa posla i gde je Šapa? Nema Šapa. Ajde sad, prisvučajno, svi idemo dole u halu da vidimo gde je Šapa. Tako da, promene kompletno život porodice. Kada je u pitanju trening i obuka ovih pasa, koliko brzo uče, koliko su individualni? Izuzetno brzo uče. Njima je urođeno da traže tartufe. U smislu, kao ptičari što im je urođeno da sa mesec dana staju na pecaljku da markiraju, njima je to urođeno da nađu tartufe. Što više provode vremena na terenu, bolje će tragači da budu. Naravno, neke jedinke su mnogo bolje od ostalih, to je kao u svim rasama i u svemu i kod ljudi. Za ostalu dresuru, tipa sedi, lezi, čekaj ispred prodavnice da sačekaj sve to, 2, 3 ponavljanja, 5 ponavljanja je nevjerovatno koliko žele da usreće vlasnika. Vlasnika, kako je vlasnicu, kome je vlasnik, ne znam. Ali... To je pitanje o kome bi mogli da raspredamo na neki drugačiji način. Što se tiče kinoloških pravila, šta treba da znaju budući vlasnici? Budući vlasnici... Ajde da kažemo od tog nekog standarda što se tiče veličine. Njihova idealna visina za ženke je 42-43 cm u leđima. Pojavljuju se dosta niske ženke, dosta visoke ženke od preko 50. To nije dobro. Boja je jako bitna i dlaka. Dozvoljene boje, kao što smo ovdje danas, kasnije ćemo pokazati, dozvoljene su 3 boje. Brown, bela i žuta. I sve moguće kombinacije te 3 boje. Crna boja nikako nije dozvoljena, jedna crna dlaka na telu bi trebala da bude diskvalifikacija na izložbi. Zubalo treba bude pravilno makazasto sa svim zubima, dozvoljeno je makazasto, kleštasto, obrnute makaze. To budućim vlasnicima za ljubimce u principu nije ni bitno, ali najbitnije, jako bitno je genetski testovi pasa. Pre neko jutro sam gledao na prvoj televiziji, veterinar objašnjava razlike u cenama pomeranac. Idealna parametar pomeranac. Postoji pomeranac u 300 eura i pomeranac u 3000 eura. Razlika je sve. To nije isti pas. Ako hoćete Lagotoro Manjolo, mora da se plati, mora. 800, 1000, 1200 eura za štene od 2 meseca. Iz kog razloga? Ti roditelji od tog šteneta moraju imati snimke kukova i laktova, jer se dolazi do displazije kukova i laktova kod rase. Ako nemaju, ne znamo da li će štenići imati. Znači, roditelj moraju... snimci kukova laktova, genetski testovi na epilepsiju, na dlaku, na LSD, to je jedna strašna bolest kod Lagotoro Manjola koja nevjerovatno je tužna i za 2 do 3 meseca
pas ugine, a ne zna se kad, da li sad 6 meseci ili 6 godina. Pregledi očiju. Može štena da bude 200 eura, 100 eura, 50 ih ima u oglasima. Ali onda kad izraste, sa godinu dana vi vidite da u stvari nemate lagotor o manjolo, nego imate nešto što ste mogli i na ulici da udomite i mnogo bi bolje bilo da ste udomili na ulici tog psa, nego što ste dali nekom i 50 eura ili 150. Što znači da ukoliko se neko odluči isključivo za ovu rasu pasa, neka potraži štene kod proverenog odgajivača? A jeste, to se ipak proveri. Bolje odvojiti 2-3 ili mjesec ili godinu dana da se proveri, da se, kažu kinolozi, da se uđe u rasu, da se vidi ko, gde, šta. Ima štenići po 1000 eura koji cene se 1000 eura, a ne vrede možda ni 50. Znači sve to mora da se ispita. Socijalizacija pasa je mnogo bitna. Ljudi kupe ženku, pre 5 godina je bio hit Lagotar Romagnolo, kupimo ženku za 500 eura i sa 9 mjeseci je parimo, prodajemo štenići, opet sledeće paranje, sledeće. Mora da se posveti vreme. Odgajivač koji stvarno radi i bavi se odgojem, sa 30 dana, do 30 dana svako štene se 4-5 puta dnevno prevrne se na leđa, masiraju se šapice, masira se uvo. To stimuliše kontakt kasnije u životu sa ljudima, sa bilo čim. Znači, to je neka socijalizacija. Posle toga mora da počnu da se čupaju uši, dlake iz ušiju. Njima raste dlaka u ušima isto kao i na telu. Nije dobro da se čupa kompletno, da nema, mora da ostane ponekad dlačica. Meni u salu, na primjer, dolaze psi koji 8 meseci. Nikad došišani, nikad čuli zvuk mašinice, makaza, fena, kupanje, ničega, u ušima katastrofa. Ne može ni veterinar da sredi. Pravi odgajivači posvećuju vreme tome. I nije za džabe pas samo zbog genetskih testova koji koštaju 150 eura i snimci kukova i laktova su još 50 ili 100 eura. Nije štene zbog toga 1000 eura. Već je vreme koje je posvećeno roditeljima, selektivnom uzgoju, a ne imam tog mužjaka, sanjiću da parim sve što imam i ne veze, kod komšije džabe pa ćemo da parimo sa tim. Znači, vreme i znanje. Da bi neko znao šta radi, potrebno je vreme. Ali opet, možda i posle 20 godina gajanja neko ne zna. I na kraju kraja uvek može da se otkrije i nauči nešto novo. Koliko posao grumera pomaže dobrom poznavanju naravi i temperamenta pasa? Znate kako, za posao grumera neophodno je poznavanje anatomije psa. Znači, jedno sa drugim ide i upotpunjuje. Može da se radi i grooming je zanat. Svaki zanat se nauči za 15 dana ili za 5 godina, ali se nauči, to je ono mehanički. Ali razlika je da li neko shvata tog psa, taj oblik tog tela, zbog čega je, gde, šta, kako, i nijedan pas ne može da se ošiša na istu frizuru. Može letnja, ono što kaže, letnja frizura, šišamo na nulu. Ta na nulu je najpogubnija za psa. Psima je dlaka izolacija i leti je zim. Kažu, najlakše, kaže, dođe grumer i ošiša na roze, da se vidi koža. To možda nekome deluje najlakše. To je u stvari najteže, kod maltezera je nogica kao prst otprilike, sad treba mašnicom da se obiđe oko svega toga. Nije to baš lakše i u lepoj dlaci ošišati psa i uživati u tome, nego učebanog psa šišati sat vremena i muka uhvati. A psu kasnije mora da se oblači nešto da bi se zaštitio sunce ili da se maže kremama. U svakom slučaju puno ljubavi i puno pažnje je potrebno da bi se odlučilo na život sa četvoronožnim ljubimcem. Za život, za odgajanje, to mora da se jednostavno živi, taj život. Inače, ako ćemo kupimo psa da bismo pravili šteniće, da imamo za letovanje, od toga nema ništa. To je zaista dugi niz godina, ja ne bavim se odgojem neki veliki niz godina Lagotar Romagnola, ali sam primjer postigao da od moje ženke štene je pobednik najlepši mladi pas svetske izložbe u Šangaju 2019. godine. Selekcijom. Ta moja ženka nije najlepša na svetu. Daleko je i možda je za neku četvorku dobro. Nije možda ni za pet. Ali, znajući njene neke predake, zbog čega sam baš nju uzeo i sa čime ću nju da uparim, dobio sam i dobijam svako njeno leglo da da van serijske pse. Ne sve. U leglu od 10 pasa, nema ih 10, ali 7-8. Jedan možda bude šampion. Realni šampion. Ovi ostali su, da kažeš, korektni. Sad to je vreme, godine da bi se došlo do tog nekog rezultata. Kod nas prijavljeno na izložbu 10 pasa u rasi, ja dođem i vidim na primjer 2 psa koja su izašla uz mene. Ovo ostalo su stigli papiri. I to se kasnije pojavljuje petica u rodovniku i kao pet je. Dobar je, zadovoljava. A šta je u stvari, to niko ne zna.